Franjo ipak živ šokiralo je apsolutno milionski auditorijum i niko ne može da vjeruje i narod samo priča o tome kako je neko ovako nešto mogao da uradi. Ovo se nikada u životu nije desilo, bar ne u realitiju. A jednostavno u realitiju zadruga se povela i tema kada su saznali sve to, naravno zadrugari su između sebe pričali jer je ovo najaktuelnija tema i najšokantnija tema. Kaže Đedović da jednostavno biraš da li ćeš biti nesrećna ili srećna. Ja ne mogu da ti kažem da uradiš to i to. Sjećam se da si rekao da nisi neko ko će da ubija djecu, a čula se otkud se srca, govorio je Marko Đedović Viktoriji. Đedović u jednom momentu je rekao da Osmančići više neće moći ući u državu, a Viktorija je rekla: "Oni ako su lažirali smrt oca, mogu i pasoše." Ljudi su se apsolutno digli na noge i komentarišu ko je ta Matea L iz Zagreba i šta je Marko pričao tu noć kada je i ujutru napustio reality zadrugu i o čemu se zapravo tu radi. Kažu isto tako neki ljudi koji su na društvenim mrežama mnogo aktivni, treba da se otvori slučaj dotične Matea L iz Zagreba i da se vidi šta se sve tu izdešavalo. Da li će doći do toga, to ćemo svakako ispratiti i saznati. A šta će biti sa cijelim slučajem Marka Osmančića i cijelom ovom dramom koja se dogodila, i to ćemo ispratiti i saznati. Da li će na kraju biti tresla se gora, rodio se miš, ili će ovo poprimiti neke ozbiljnije note, vidjet ćemo.